Beograđani dragi, šta god da se dešava, tu je Goran Vesić da probleme rešava. Kako ovo dobro? Kako ovo može da bude? A zato nam treba arhitektonski konkurs, da neko ovo sredi. Ovo izgleda top. Može da zaštiti da se ovo... Ali ja ne znam ošto to moram i kako ćemo da rešimo čije je ovo. Može biti veliki problem. Znači, o onom delu gde je zemljište rešeno, gde je čisto kao suza. Ne znaš šta je problem, nema se u zakonu. Pa, problem je sporost sistema. Pazite, ne znamo ni jedan. Ili neko čeka pare. Ali pazite, gospodine... Nemoguće rešiti i vi imate, i to je u Srbiji, nažalost, naše zemljišne knjige nisu dobre. Ja znam, moja majka je nasledila neku kućicu tamo kod Jastreca i htela je da proda. To se zemlju vodilo na pokojnog pradedu. I niko se tu nije svađao, svi znaju šta je čija, ali to Bog otac ne može da raspetlja, ona da je tela dode da se legalizuje, njoj bi rekli, ok, reši imovinu pa dođi, a ona tu imovinu ne može rešiti u tri života. Nego gradiš majstore besplatno i ideš u zatvor. Supruga mi je 15 godina profesionalni vozač autobusa. Šest puta je podnosila prijavu za GSP, gde šest puta nisu zvali za... Šest puta? Šest puta. A njim otvoren tender za vozače svaki dan? Verujte mi, šest puta. Daj, evo ta prvi put. Sad vidite kako je pevačima. Ja nisam nešto mnogo siguran da ćemo mi te pare dobijemo od Evropske unije, su oni spori kao smrt, pošto da sve tako radi, vjerojatno bi bilo da je smrt Evropske unije, bilo bi 15 milijardi ljudi na zemlji. Ajde vidimo. A ne da vidimo, nego bit će. Dakle, ja ću da vrate, ako ne, nisam ja rekao. Ako vam kažem da će biti, ako vam kažem, pa dobro, ajde sad vidite kako ćemo da biti. Ako vam kažem da će biti, ajde da se vidi kadimo će biti. Ajde. Izvini Slavica, a to se moramo reći. Nije mali bio sa vreme. To verovatno investitor zna zašto. Znači investitor koji je inače radio vjerojatno besplatno, pokrao vas. Kako god, mi nemamo struju. A još nije zatvor. Koliko ima kvadrata taj mlin? 400. To je super. To je, inače da vam kažem, nisam znao za to, ali ako je vlasni grad Beograd i ako nema nikakvih sporova, niko nije u restituciji ono dobio, to treba se proveriti sa agencijom za restituciju, ali mislim, prošao je taj rok, znači ko se prijavio, prijavio. Inače, sad mi je ne poslala poruku neka Sara iz Malog mokrog luga, pita, pošto me gledala na TV prvoj, pita, kaže, da je ogroman problem prelaza školske dece na Smederevskom putu. Jel mogu ja jedno pitanje? Može. U vezi baš ove kanalizacije. Sad ovaj kolektor, da li služi za ovaj buduće ovo naselje koje se radi dupo ovaj Bajdina i da li možemo i mi koji smo već tu da se priključe su radi način koji imamo grdne probleme? Znam da imate probleme i radit ćemo projekat za učenje svih za kanalizaciju. Ovo je samo početak, Veljko. Dobar dan. Evo i on je Žik. I on je Žik. Najbolje ima, najbolje. Zato si sunce ogreo. Ja ću ovdje malo da dodam da vam pomognem, gospodine Vesić. Dobro. Imam sljedeće pitanje. Pričali smo, samo da s ovim završimo. Znači ovakav je dogovor. Ne, samo čekaj, pošto smo već pričali o tome, pa si potego. Znači, meni je žao, kao kao sam rekao, Poreska uprava nema veze s gradom. Nažalost. Nažalost. Htio je ime fudbalskog kluba da vam pokloni jedan dres koji su pripremili baš za ovu priliku, pa on to htio da izgovori, ali se nekako mučimo nas dvojice. Dođi. Hvala. Hvala, dođi. Hoćemo da pobedimo Portugali, a? A? Smo jači od njih. A šta ćemo da radimo s Ronaldom? Kako da ga zaustavimo? Da ga bijemo? Što je, naše su dobile pare za organizaciju izleta penzionerima. Sad vam predsednik kad kreću. Ujutru. Ujutru. Sutra. Nemamo što odmah da se prijavite. Odmah da se prijavimo, a može moja komšinica. Samo da. A samo nemojte, nemojte kao moja majka. Ja sam je uhvatio, kaže ona meni, bila sam na izletu. I sad posle, mesec dana kaže, bila sam. Ja kažem, ja u svoj shvatim, ona se u dve opštine prijavila. Ovo je moja pokretna kancelarija. Ja ovdje vidiš ovako, sednem, primam ljude. Kad ima neko problem, rešavamo. Ja gledam obično hroniku, obavljeno, to stigne. Sad sata me pomerili odlično, da mi je posla malo, nema ni posla malo. Ja i baba sami, djecu gledam. I vas sam gledao neko reći. Ovdje sam stavio zastavu. Ovdje kod 30. Evo, mašu vam.
Ovde je predsednik, su stavili sliku, grb Beograda. I vredi staviti. Treba, svakom ovo je kancelarija. Evo, bez učite ništa. Nisam u partiji nijedno, ali glasao sam ga 3 godine. I dalje ćete. Obećavamo ono što možemo, da ne bude oni kao mi ništa ne obećavamo i sve ispunjavamo. Obećavamo ono što možemo da uradimo. Ma bre, tu treba da se napravi neki proizvodni pogon, samo polako. Pa mislim, može i druge stvari, ali suština je u tome, kad imate tako veliku zemlju, to se za to radi. Se ljudi zaposle. Mrak nam je već od 99. godine. Kad je napaljena kuća u kojoj živite? 2014. godine. Znači pre zakon. Tako je, gospodine. Znam, ja sam manjini. Hoću da vam rešim problem, a vi me ne slušate. Ajde, gospodine predsedniče. Znači, hoću da vam rešim problem. Jeste kupili zemljište? Jesam. Dobro. Znači, ako ste kupili zemljište, nije upisano u katastru, pomoći ćemo predsednik opštine, zvaćemo direktora katastra da vas upišu. Ako imate ugovor, tako? Ima. Evo, da vam kažem, ja mislim da su za sva naseljena mesta važni trotoari i kanali i naravno uređenje ulica. Ali ne možemo da radimo to mikro ulicu po ulicu. Neka uradi opština projekat kanala za celo naselje, pa ćemo da radimo onda tako i to ne bi trebalo da bude problem. Ajmo sada, pošto je ovo sve urađeno, ajmo sada da nastavimo da uređemo lepo Jakovo, da bude dobro mesto za život. Rekao sam za priključenje na autoput, to znate kako ide, radi se projekat, to će potpuno promeniti ovo. Rekli smo šta ćemo da radimo s ovim što prosipaju pesak. Stiže komunalna milicija, time ćemo se pozabaviti. Rekao sam kako ćemo raditi sa divljim deponima. To nije samo za Jakovo, to je rešenje za sve. Tako da manje više sam otprilike rekao šta možemo da uradimo. Ja neću ovo odužiti, ima mesta na pationi. 50 godina niko nije bio. Ne. A, dobro. Nisam znam. Pokoj je Draža napravio jedan put. Draža Marković. Tako je. On je bio odavde, za ovog kraja. On je iz Malog Popovića. Iz Malog Popovića je bio. Urađeno je 12 propusta, mnogo je urađeno. I dobro, mesta zajednica. Mesta zajednica, meštani svi. Ne mogu da pričam s tobom, kako da pričam, evo ti dao. Ne bi, pozdravite ga. Evo, moj murazir iz Nemačke, pita za vodu. Kako se kaže zdravo, kako se nađa kaže zdravo na Nemačku? Guten Tag. Dobar dan. Nađa zna Nemački, da znate. Ona možda priča da Nemački. Ja se izvinjavam isto, pozdravljam znači sve prisutne. Da sve smo već rekli pre toga, predsednik, zamenik i ostali. Ja novo iz Nemačke, jeste? Da, burazer moj vas pozdravlja i baš je dobro ovako da je... Oni imaju stvarno neki problem, ali dobro. U Nemačkoj imaju dosta problema. Imaju mnogo problema. Da prevedem na srpski, da vi lepo sednete s otom da se odlučite šta hoćete. I onda se lepo vi sami složite, prvo sami sebi pomognete, pa lako ću vam i da pomoći. Ne, molit ću vas lepo. Mi hoćemo, samo hoću što sam ja ugrožen da skinu... A ne može samo da se rešava vaš problem, da se rešava svih drugih. A koliko košta to igralište? Dobro, ajde ovako. Oni će da završe projekat, grad će da da pare i mi ćemo da sredimo ovo igralište, to vam ja obećam. E, tako i treba, brate, bravo. Evo, ako možete da... Jednu maramu, da okačite maramu, samo okrenite drugačije, evo ovako. Inače, ovaj čvor je sad čvor prijateljstva. Hvala. Jeste me primili sad u izviđače? Da. E, još morate dati obećanje. Kako kaže, danas kad postajem pionir... Ne. Će put bilo bi dobro vođe. Radit će se polako, bit će put. Hvala Bogu, ima dobrih vozila, pa onda ovaj kako se zavlja. Ima, ima, što bi rekao moj, a ima ovaj drugi. Je bolji vozač. Samo terenac može da pravi. Moj pokojni otac, kad je kupio Ladu, bio vojnovica. A tako bi imao neku Volkswagen, gdje su svi dobro. Ja kažem, zato što je skupio neka bolja kola. Mi kaže, koja su kola bolja od Lada. Beograđani dragi, šta god da se dešava, tu je Goran Vesić da probleme rešavam.